Što se mene tiče, dobro sam, normalno fizički umoran, s obzirom na to da smo imali gust raspored, opet da je duplo kolo, bili smo i gostovali smo protiv Olimpijakosa, igrali pre dva dana. Kao i ekipa, do duše, takođe igrači su pomalo umorni, ali to je nešto na što smo navikli jer je tako tokom čitave sezone. Vrlo često imamo dupla kola, vrlo često igramo tri puta nedeljno, moramo se nosimo sa tim i mislim da smo spremni za večeras. Pa ja nemam takav utisak, ja mislim da je kvalitet i dalje na veoma visokom nivou, ne mislim da opada kvalitet u odnosu na broj utakmica. Ja mislim da je dobro za takmičenje, mislim da je dobro da dolazi do takvih iznenađenja, mislim da je interesantnije za gledaoce zbog kojih igramo, mislim da čini takmičenje zanimljivijim. Pa očekujem, mislim, kao što oni igraju u svaku utakmicu, očekujem da budu veoma fizički, kako bih rekao, jaki u kontaktu, očekujem da igraju fizički na visokom nivou, očekujem da igraju čvrsto. Vatren domaći teren, mislim da će im to doprineti, naravno. Tako da, generalno očekujem neizvesnu utakmicu, ali vidim našu šansu, mislim da možemo da pobedimo, jako bih, eto, blagu ulogu favorita dao njima. Moramo da odgovorimo na takvu njihovu igru, spremni smo. Vidjet ćemo kako ćemo se snaći. Za mene je veoma značajno, s obzirom na to da sam radio sa njimi u Partizanu, značajno mi je s te strane što dolazim u novu sredinu, u novi klub, ponovo sarađujem sa njim, a saradnja u Partizanu nam je bila fantastična. On je doprineo u velikoj meri mom košarkaškom razvoju. Partizan je bio velika odskočna daska za moju karijeru, samim tim i rad sa njim. I već tu je dao veliki doprinos, a sada nastavak, jer taj kontinuitet opet je da kažemo nastavak saradnje sa njim i u Bayern Minhenu mi samo daje još veći doprinos. Nastavljam tamo gde sam stao. Da, došao sam u Partizan iz Burgosa gde nisam imao neku značajniju ulogu u tom trenutku kada sam došao. Na pozajmicu to je bila prvobitna zamisao. Kasnije sam potpisao dugogodišnji ugovor sa Partizanom. Značajno mi je bilo jer sam pre svega dobio značajniju ulogu kada sam došao u Partizan. Značajno mi je bilo jer me taktički usmeravao svojim savjetima i doprinosio da razvijam, znači u taktičkom smislu, svoju igru lično, onda i samim tim da doprinosim više timskoj igri. Pa čitavom svojom pojavom, pričom, sugestijama je doprinosio mom razvoju. Ja sam se trudio da usvajam što više mogu, naravno. U velikoj meri sam to dobro radio. I eto, sada, kao što sam malo pre spomenuo, sada nastavljam to isto da radim i u Bayernu. Podižem, jer ja sam igrao u Partizanu, igrao sam Eurocup, sada sam došao u Bayern München koji je takmičenje iznad, samim tim i po kvalitetu je takmičenje iznad, je Euroliga. I trudim se ponovo da podignem svoj nivo igre u odnosu na to da budem na zadovoljavajućem nivou. Jeste. Zato što kada pogledamo i Partizan ove sezone sa Željkom Obradovićem je fantastična opcija za razvoj igrača. Tu su moje lične ambicije takođe bile, gde sam želeo da se oprobam u Euroligi koju do sada nisam igrao. Sada sam 26 punih godina, imam još uvek nisam igrao Euroligu i hteo sam, kada mi se već pružila prilika, da probam, da vidim dokle mogu da idem. To su moje lične ambicije, a velika stvar i veliki doprinos toj mojoj odluci da dođem u Bayern München je bio i taj što je Andrea Trinchieri trener Bayern Minhena, koji je trener koji me poznaje i koji najlakše može da mi doprinese tom prelasku sa jednog nivoa na drugi. Prijemi to što imamo ljude sa naših prostora. Generalno su svi ljudi u klubu fantastični, sa svima imam super saradnju, sa igrači, atmosfera nam je u timu veoma dobra, a i to što ima dosta naših ljudi mi je samo još više olakšao. Da, pomoglo mi je pre svega što je Partizan veliki klub. To nosi određeni pritisak, nositi dres Partizana. Ja sam igrao ABA ligu, igrao sam za Megu, proveo sam Megi veliki broj godina, međutim Partizan se stalno, konstantno zahtevaju rezultati. I mi smo toga svesni. I igranje u Partizanu s te strane mi je bilo veoma značajno za taj igrački razvoj. Naravno i kao organizacija, kao klub, veoma dobri, na visokom nivou. I takođe mi je značilo što sam došao posle te uloge u Španiji, gde nisam uspeo sebe da prikažem na najbolji način, onako kako sam želeo. Nisam imao ulogu koju sam se nadao. I povratak u Srbiju, u Beogradu, u Partizan, u klub za koji sam ceo život navijao, u svoj grad,
to mi je sve doprinalo da se osjećam mnogo bolje, a samim tim i da igram bolje onda na terenu. Meni se dopada u kom smeru se razvija situacija. Svakako, nekad ako se otvori prilika ponovo možda. Da, u datom trenutku je veoma teško, veoma izazovno. Kada pogledam sa ove distance, veliki doprinos mom sazrevanju, kao čoveka pre svega. Onda i karakterno se to odrazi i na stvari na terenu i na to kako se ponašam kao igrač. Da, mogu sada da kažem da sam izvukao iz toga najviše što se moglo izvući i da mi je doprinos na kraju. Da, to svakako. Pa ciljevi su da osvojimo nemačko prvenstvo i ciljevi su da u Euroligi ponovimo rezultat od prošle godine. Da probamo da obezbedimo play-off, što će biti naravno veoma teško, svesni smo toga, ali tome težimo. Jesam svih tih sustih igrača, Luči se truži da mi pomogne u svakom trenutku, na trenizima, utakmicama, van terena isto. Tu su i ostali, imamo dosta iskusnih igrača koji su proveli mnogo vremena igrajući Euroligu, oni se trude također da mi određenim sugestijama pomognu i sve mi to znači.